Urlikenasto, tako što mene Edvard Halas iz Balans studija pozove, rekao, ajde da radimo nešto. Ja sam rekao, neću. Rekao, zašto? Ne radi mi se, ljudi su mnogo pokvareni u ovom gradu, neće da dolaze na kulturne događaje. I odmah posle rečenice sam rekao, hoću, imam ideju, imam koncept. I onda sam mu rekao, hajde da radimo nešto što ćemo nazvati urbana lirika ili urlik, urbana lirika. I na kraju se to pretvorilo u nešto što bi nazvali subotički, ja imam talent. Ali radi se o sledećem. Dajemo mogućnosti mladim ljudima da predstave ono što znaju da rade. Znači imaju svojih 5 minuta, 10, 15, zavisi što rade, da predstave. Ako pišu poeziju, kratku prozu, ako sviraju, ako će da izvedu neki performans, ako imaju nešto da kažu, neku svoju ideju, da predstave svoju neku ideju, neki cilj, može i to. Nećemo dozvoliti političko predavanje, ali sve ostalo je dozvoljeno. To je koncept. Nadam se da će prerasti u tradiciju, ali da neće menjati oblik, da ćemo i dalje ostati neformalni, što bi rekli danas sam saznao izraz di, do it yourself, sve sami organizujemo, organizatori su svi oni koji se prijave i koji učestvuju u tom programu. Znači, zajedno se dogovaramo na koji način da se realizuje.